Sve je pod kontrolom. Zašto se onda ne kaže ministar sa portfeljem? Zašto se kaže bez? Izvinite, po kom osnovu ste vi sa nama? Tri zatvora u tri sistema, uživam u lošem da gore ne može biti. E, tih mi je posebno puna pipa. Cijel život sam ja bila sa tim bez. Hoću malo da budem sa tim sa. Ajde, dosta! To za diplomu ti znaš da to nema veze. Ti vrlo dobro znaš da ja imam znanje. Izdaja, ljudi, izdaja! Jebite im milu majku.